Zadovoljavajuće, mogu da ti kažem. Tako si mi izvučao. I vrlo sam se iznenadio kad sam vidio. Ovaj motor za nečiju veliku sreću i zaslugu je ostao da ne ode u otpad. Jer šta se desilo? Dođi da vidiš. Jer vidiš ovaj deo ovde, kako je normalan. A vidiš ovaj deo kako ovde nije normalan, kako fali. Parčići bloka. Vidim. Jel vidiš? Lele. Evo je ta strana, jel vidiš? To je Atkino klipnjaču. Evo i od dole možeš da se sagneš pa da pogledaš bolje. Sve mi je jasno. To je Atkino klipnjaču i udario blok. I ovo izgleda, znači nije njegova radilica. Možda jeste radilica, ali klipnjača nije. I ono što smo primetili u cilindru je neko parče uletelo i napravilo sranje. A to se desilo nekada kod nekog. Razumeš? To je jedna situacija. Druga situacija, gledaj ovo. Majstor mu je protrčao magnet. Jel vidiš? Nisu ga dovoljno zategli, tako je, ali on nema kajlu ovde, nema potrebe da ima kajlu, samo na konus. I onda su oni to varili, pa su brusilicom već nečim obrađivali. Pa su uzeli i stavili Loctite ili tako neko sredstvo da bi to zalepili, da bi to stajalo. Pa smo imali malo problem da skinemo, ali smo napravili dobar alat od Gaddafija, pa je to uspešno urađeno. Onda, menjač u principu nije loš, i osovina ne deluje da je kriva, i to, znači, sve je do korpe. Znači, korpa je spala, korpa je oštećena i nisi zato mogao da šaltaš u druge brzine. On je ostao u toj, jer evo, viljuške su potpuno ispravne, nisu lomljene, čak nisu ni oštećene, ništa nešto posebno. Dobro, ovaj snop još nisam pregledao, treba da se premeri, ali evo i po ovim snopovima, vidiš, to je sve normalno radilo, sudeći ovo motocikl 30 godina, star u vrlo, vrlo solidnom stanju sve izgleda. Ali imamo neke druge situacije. Znači, nije do menjača, ovo smo rasturili u principu, samo trebamo lepo da, kako se zove, da premerimo sve, da pogledamo, ali koliko ja vidim ovako, to ništa nije nešto posebno da je maltretirano, izmasirano, da mora da se zameni. Deluje sve sasvim solidno za motocikl star 30 godina. To je u principu to, sve radi, funkcioniše, šeta, osovina je dobra, sve ležeji su čak dobri, nema da se čuju ništa, da se nešto javljaju, sve, samo treba sve oprati, sve urediti i sve premeriti. Inače, drugo ne znam. Ovo moramo da odnesemo da se zavari, jer počinju da se kruni se aluminijum i javljaju se opiljci, što uopšte nije poželjno. Ovo mora da se ispravi i da se zavari lepo, da bi to bilo kako treba. Ovaj deo tu, evo možeš i od dole da snimiš, ovde se baš vidi lepo prskotina. Eto, to i samo treba oprati sve. Evo i ovde možeš da se vidi oštećenje. Evo vidiš to kako je magnet spao i kako je udario o deklu. Nekad nekome. Tako da imao je ovaj motocikl igranke u svom životu. Ali na svu sreću, eto, nekoga je sačuvao, nije otišao u otpad. Uljni filter, vidiš, treba da se promeni, naravno, nije ovako, nije loš u katastrofalnom stanju, ovaj papir, mislim. A i ovo izgleda nije original, vidiš da ga je malo sabio da bi stao, to je tako ćemo i mi da radimo. Gde ćemo da nađemo za japanski motocikl u 30 godina original filtru? To, doviđenja.
Tako da valjaće to, bit ću red. Evo ovde vidiš osnovni filter, predkomora za uljnu pumpu, nije mnogo prljav. Mislim, i čudo bi bilo da je jako prljav, ali ovo je otvarano skoro, vidi se crveni silikon, kod koga se ja užasavam, ali ajde, de. Ima i boljih sredstava od crvenog silikona. Tako da, eto, to je neka priča, ništa nešto katastrofalno, ništa nešto strašno, leže i na radilicu su dobri, semerinzi su dobri. Znači, ja bi tu, što bi rekao prost narod, na ranije svinje ne bi bilo ništa. Evo vidiš, šta je još uvek problem? Znači, uspeli su da oštete osovinu od uljne pumpe i vidiš, zupčanik neće da siđe. I to moramo da uklonimo, da to fino radi sa u mestu. Da, evo ovde ovaj selektor, on mora da dođe na svoje mesto, na svoj pravac, to smo sve popustili da bi mogli osovine da skinemo selektor, da skinemo viljuške se mere, to obavezno mora da se pogleda, i merit ćemo u ovom zazoru ovde, gde dolaze viljuške na svoje mesto, da vidimo kako to stoji, 6 brzina, 3 viljuške, vrlo uredan. Vrlo je to lepo doktor inženjer Yoshimura napravio, samo što je tako. Nije znao gde će da stigne. Pa dobro. Mislim, kod nekih naših vozača, Pa da, ja mislim da je najveći problem u tome. Što se to maltretira besomučno, a uopšte nema potrebe za tim. Su vrlo lepi motocikli, vrlo lepe stvari, vrlo to lepo napravljeno da traje 100 godina i da se vrlo lepo vozi, brzo, oštro, ali ne divljački. Ali objasni s lekcijom. Tako da, eto, stanje radilice i klipnjače je vrlo zadovoljavajuće. Ja mislim da se tu čak i nešto... Evo vidi. Evo vidiš od opiljaka kako je. Znači, ipak je njegova radilica. Znači, radilica nije stradala, verovatno je menjana klipnjača. Samo, evo vidiš, to su ta oštećenja, to kad se desio tu neki lom, šta se tu desilo, to ne znamo, ali evo ima čak, može pod prstom i da se oseti, ne znam, evo, vidiš, ima te piljevine od aluminijuma, od svega toga, evo vidiš, to sve mora da se opere, ali da se to ovo ne bi, odnosno ovaj deo, da se ne bi krunio i dalje, mora da se zavari. Iako je ovo 4 cilindra minimalne vibracije, ali vibracije postoje. To ne, mislim, ovo je nevažno. To je jedna od komora gde se hladi ulje, u principu u bućkanju, znači nije toliko bitno. Evo vidiš, ovde ulazi, izlazi, ovde ne bi trebalo, ali tu nam fali parče. Ali dobro, to nije tako tretful. To ćemo malo turpijom da doteramo, da skinemo te oštre ivice, da se tu ništa ne kruni, ali ovo mora da zavari. Evo vidiš, ova zona nije oštećena. Evo ovde može da se pogleda, ali ova je oštećena, njoj se nešto desilo, da li su manijaci turirali u mestu, šta su, neću da lupam sad ko Maksim po diviziji, ali nije mu bilo dobro. Evo vidiš, i ova zona isto neoštećena, i ovo isto neoštećeno, tako da puno crvenog silikona, normalno, užas. Ali ajde, opraćemo, uredit ćemo, nije tako prljav motor. Eto, to ti je situacija, Bane, do koje smo hteli da dođemo.